Poslednjih meseci se za oko 50% povećao broj prijavljenih i pregledanih trudnica pozitivnih na koronavirus u odnosu na proleće kada ih je bilo svega oko 7%, kaže iz COVID ambulante Doma zdravlja na Novom Naselju. Na svu sreću, uglavnom je klinička slika naših trudnica blaga. One nekada imaju temperaturu, ali vrlo često nemaju temperaturu, žale se na umor, malaksalost i nedostatak čula, mirisa i ukusa. Sam prijem i pregled trudnica koje se javljaju sa simptomima koronavirusa je individualan, kaže naša sagovornica. Prvo razgovaramo sa njima, izmerimo im pritisak, temperaturu, saturaciju, puls, zatim vidimo kad je radila poslednju laboratoriju, kakve simptome ima, da li ćemo je testirati, nećemo, da li je ona već testirana. Ovaj objekat je jako dobro sada postavljen s obzirom da na jednom mestu imamo i respiratorni centar i laboratoriju i pulmologa, tako da je u stvari pristup je multidisciplinaran, možemo sve uraditi na jednom mestu. COVID ambulanta za trudnice pri Domu zdravlja na Novom Naselju radi svakog dana i svake subote od 7 do 13.30. Potrebno je da pozovete njihov call centar i da zakažete svoj pregled.